Tamo gde je sve za dete, od glave do pete, u Rodi. Ponuda snova samo uz super karticu. Kupovinom Nivea Todi iz vlažnih maramica i Baby Soft kreme. Na poklon dobijate mekanu knjižicu za bebe. A kupovinom Kosili kupke i šampona. Vlažne maramice možete kupiti za 1 dinar. Roda, tamo gde je porodica.